Danas se nalazimo u centru grada, sa nama je Tomi i danas vozimo vrlo sketchy urban downhill, zato što sam poneo full opremu i body armor, tako da možemo da sendamo šta god nam se hoće, jel tako Tomi bez kacige? Tako je. Ćao. Na zadnji sada. Ne radi menjač. To. Evo idem ja. Dobar, dobar, nije loš. Uuuu! Pređemo ulicu, mali. Ne, stižemo na ovo. Stižemo! Desno. Ništa, ljudi, idemo sada na klizave stepenice. Idemo. Opa, mene malo bacilo. Malo me bacilo. Jesus Christ, that's Jason. Ovako izgleda, to je to. I ništa, ovdje desno, ali to je previše mali gap. Ali ovaj vehret je mi jako dobar, znači odavde do ovdje. Hoćeš da skačeš ovo? Dobro. E da, tebi je 28 gore. Ajmo Tomi, još! Da, vidite gdje je Tomi, znači tačno tu. To znači da ako je bio malo kraći, najvjerojatnije bi slomio točak, jel da? Clear! Ništa ljudi, idemo sada full run na Kalemegdanu. Znači idemo da dropamo, možete sad dropali. Full stepenice do dole i sve do reke. Može! Neka zbog čuva! Ima ljudi. A, nemam kočnice. Tomi! Skliza mi prednji točak bio. Duva vetrić, pađa. Ništa, idemo sad na ove... Ne znam, me čujete zbog sabraća. Idemo sad na ove ovdje stepenice. Spustao sam već sih, ali nikad po kiši. Sad će bude ekstra skeči. Ne, žena. Ja, shit. Idem pola. Fresh dose of 9 vitamins. Ok ljudi, završio sam moju dozu 9 vitamina i sada nemam što da uradim s njom, što nema kanta nigde, tako da ću ja lepo u tom jevram to da stavim. Šta sad izaberem? Ljudi, našli smo jako fun mesto. O, gledaj sad. Šta? Piše da je preporučeno. Evo, ovdje smo bili od 3 do 12 godina. Nema veze, Tomi se jedno voli decu, tako da može da se igra. Idemo! Ne! Tomi! Ok, ljudi, Tomi je sada seo na ovo i sada ćemo da ga spinamo najbrže što možemo. On drži GoPro samo za vas u rukama, ako ispadne, nema veze. Kraj! A ne vidi ništa. Oh shit. Matasa!
Ništa. O, ovo je taj. Ovo je taj! Ne! Aj sad drift, drift! O, gledaj sad. Mama! A baba! Na to brani i onda da rešavam problem. To BMW. Vole me noge. Leg day V2. Da ti kupim iPad? Ima rozi! Ima rozi! Kupi mi rozi iPad! Geraj! Tata, kvitamo, tata! Tata ga tepu pozemlje. Dete! Tata! Dete! Htio sam da kažem ženi, ispali su mi ključevi, ali mislim da je videla. Ne, usporavam previše. Ne. O! Preletet ćeš mi bukvalno. Šta je ovo? Koliko ih ima? Pazi na det. I pazi glavu ovdje. Mali hopit. Thinking it over.